Direktore, ulazimo u jedan period koji je pun izazova kada su škole u pitanju. Maj mesec je na više, da tako kažem, strana su aktivnosti u toku, razmišljate o malim maturantima, kako ih zovemo, u toku su školska takmičenja, u toku je školska olimpijada, u toku su i brojne druge aktivnosti koje su jako značajne za podizanje kvaliteta nastave. Pa ajmo da kažemo kakva je trenutna situacija. Evo da pođemo od onog što je u ovom trenutku najinteresantnije za roditelje. Učenici osmog razreda, u kakvom su periodu, šta trenutno rade, da li se pripremaju, bit će složen njihov maturski ispit? Pa vidite, sad je dinamika u školama izuzetno povećana i ta dinamičnost iz nedelje u nedelju se raste do završetka kraja školske godine. Konkretno, što se tiče osmog razreda i polaganja završnog ispita, kalendar za polaganje i upis u srednje škole je izašao. Mi smo istakli to na oglasnim tablama, stavili na sajtu škole, tako da roditelji i učenici mogu da vide sve te aktivnosti koje slede u narednom periodu i da se blagovremeno i na najbolji mogući način organizuju. To je što se njihovog lične organizacije i informisanja tiče. Što se tiče rada u školi, mi smo krenuli od samog početka drugog polugođa sa pripremom za polaganje završnog ispita. Obavili smo i probni završni ispit. Nažalost, eto, ja to shvatam kao neko lični komentar i stav, po informacijama i po pregledu testova i postignuća učenika na tom probnom završnom ispitu, bez obzira što možda i roditelji i neki kolege nastavnici kažu da su zadovoljni i očekivani rezultati, provlači se jedna nit neozbiljnosti od strane učenika i propusti koji kasnije, ako bi ih hteli da ih isprave, ja se plašim da neće moći, jer jednostavno takav odnos neozbiljnosti može da ih dovede do loših rezultata i kasnije problema oko upisa. Naime, učenici nisu shvatili ozbiljnost ovog probnog završnog ispita. Dešavaju se sasvim neke situacije koje jednostavno ne možemo da objasnimo. Nisu laka pitanja, nisu pročitali pitanja, nisu posvetili dovoljno pažnje i vremena, jer rezultate koje pokazuju u učionici na gotovo ista identična pitanja su mnogo bolji. Sad se provlači taj jedan strah i zebnja da se to ne ponovi na završnom ispitu. Eto, sad želim da vas pitam, s obzirom da oni koji pripremaju učenike privatno, da to nije zanemarujuće kada je u pitanju iznos cena, da li vi organizujete ovde u školi pripremu za đake? I kako je reagovanje, interesovanje đaka? Ja sam vam rekao da smo mi krenuli sa tom pripremu od početka drugog polugodišta. Taj rad se sve više intenzivira i upravo jedan rezultat sa završnog ispita nam puno pomažu da mi steknemo sliku šta i gde u većoj meri nedostaje, gde škripi. Da vi jednom pažljivom analizom nastavnika pripremili neke planove gde u narednom periodu treba posvetiti više pažnje, gde treba pojačati rad, usredsrediti se na to kako bi eventualne greške koje su bile na ovom probnom ispitu bile otklonjene za završni ispit. Međutim, zato vam kažem da ta neozbiljnost ili ako je bilo nekih prepisivanja, dogovaranja, što nastojimo da na svaki način taj probni ispit dovedemo da bude kao i završni ispit, zvanično,
ipak se događaju neki propusti, što želimo da svedemo na minimum, ali ta neozbiljnost i to ono neiskazivanje pravog znanja može da i nastavnike i roditelje i decu odvede u neku drugu situaciju. Zamislite sad, mi na osnovu tih pokazanih rezultata vidimo nešto, ima nam ovde neka iz gramatike nešto i radimo na gramatici, a deca ne znaju pisce da povežu, jer čuo sam da je bilo neko pitanje i povezivanje naslova knjiga sa autorima. Tu su isto slabo učenici pokazali znanje, jer naprosto naša deca danas sve manje i manje čitaju, sve više i više gledaju kompjutere, skidaju neke prepričavanja za i lekcije za potrebne za nastavne jedinice, tako da vrlo malo posvećuju pažnje autorima, ko piše, šta piše, ali to je valjda era savremenog sveta, ne znam kako ćemo se svi tu snaći. Ja ovom prilikom opet apelujem i na učenike i na roditelje da nije potrebno baš da toliko novca izdvajaju za dodatne neke i posebne pripreme učenika za završni ispit. U svim školama postoje nastavnici koji su kompetentni da izvode nastavu, koji su stručni. Više bih apelovao na ozbiljan pristup učenika i želje da nadoknade ono propušteno u neposrednom razgovoru sa nastavnicima, na dodatnim časovima do kraja školske godine, a takođe i na kraju, posle završetka redovne nastave, mi imamo još 10 časova svako od nastavnika da radi sa učenicima koji normalno, koji žele. Napravimo raspored, organizaciju po danima, ko kad radi, i svi učenici koji žele mogu apsolutno besplatno da dođu u neposrednom kontaktu sa nastavnicima koji imaju obavezu da budu dostupni učenicima za sve nejasnoće, da razjasnimo.